Crnogorska služba za spasavanje i ove godine je uručila novogodišnje paketiće deci koja se trenutno nalaze na dečijim klinikama Univerzitetskog kliničkog centra u Nišu. Oni su na krajnje atraktivan način, spuštajući se sa krova klinike preko prozora, uručili paketiće deci koja su ih željno iščekivala. Naši ljudi će se spustiti sa tri vertikale na tri zgrade da bi prišli prozorima gde su mališani okupljeni i gde se nalaze. Pripreme su u suštini relativno kratko trajale zato što su naši ljudi u svakom trenutku spremni za ovako neku akciju. Građanima Niša bih poželjela da uživaju prosto u praznicima kada imaju ovakvu pažnju njene stanice, da im te praznike ulepša, posebno mališanima koje praznike provode u bolnici. Ove godine Gorska služba je na inicijativu direktora Univerzitetskog kliničkog centra u Nišu, profesora doktora Zorana Perišića, akciju podele paketića izvela i u dečijim klinikama u Pirotu, Prokuplju, Kruševcu, Aleksincu, Vranju i Leskovcu. I to je lepota ovakvih prijatelja. To je u trenucima kada se darivamo, u trenucima kada toj deci treba malo skrenuti pažnju sa njihove bolesti, imamo prijatelje koji će nam pomoći u tome. I zaista ovih 100 paketića koje ćemo dati deci koja leže u ovom trenutku na klinici za pedijatriju, više tome će vam pričati profesor Vojinović, su jedan znak pažnje koji to deca moraju stalno da dobijaju. Deca jesu naša najvažnija grupa ovde kada govorimo o onima kojima treba pomoći. Rukovodstvo dečije klinike je zahvalno što se već godinama sprovodi ova akcija i kažu da je ovih dana klinika puna dece zbog aktuelnih infekcija. Želim da se zahvalim Gorskoj službi na ovoj divnoj inicijativi koju već nekoliko godina sprovode, kao i donatorima koji u tome učestvuju. Za našu decu ovo je veliki dan i u nesrećnim danima koje moraju da provedu ovde zaista malo lepog raspoloženja i načina da se nadaju nečem boljem. Nažalost, ovih dana klinika je puna, radi punim kapacitetom i sami znate koliko je trenutno infekcija među decom i zbog čega veliki broj njih zahteva hospitalizaciju. I mališanima će ovo izuzetno mnogo da znači. Vojinović kaže da pored paketića najmlađim pacijentima tokom cele godine fali puno toga, pa su donacije dobrodošle tokom cele godine. Uskoro će dečija klinika dobiti skener i magnet, a nadaju se da će u narednoj godini biti mogućnosti da se obnove sanitarni čvorovi i podovi.